ništa, ta 97. generacija stvarno bila dosta dobra. Igrali smo uz 96 i za starije. Imali smo stvarno velike uspehe, bili smo u kadetima, mislim da smo bili peti na tabeli, u mladincima isto, tu smo bili pri vrhu, stvarno smo pobeđivali, ono, kući smo bili domaćinska ekipa i Zvezdu, Partizan, sve smo njih dobijali tu kući. Posle toga to nas je nekoliko nas preporučilo za prvi tim. Tu sam bio ja, iz 97, bio je Marko Stanović, Marko Ristić, Radmanovac, Todorović, iz 96 je bio Vulić. Onda smo se mi poslije priključili s prvim timom i tu smo trenirali sa njima. Da, pamti se taj gol protiv Zvezde, stvarno igrali smo kući. Tad smo igrali za stariju generaciju, za 96. I bilo je 0-0, 0-0 i 90. minut ja ga dao šutno nešto sa 16 i od prečke. Mada, to je bilo pre utakmice, baš kad sam kretao na utakmicu, pričao sa ocem i otac mi kaže, ako daš imaš patike. Kako sam dao taj gol, prvo sam mislio na patike. To mi je bilo prvo, nisam se radovao zbog gola. Sa 17 godina sam debitovao u prvom timu, trener je bio Slavko Matić. Ta debitanska utakmica je bila protiv Jagodine kući. Bilo je 0-0, da sam ušao 65. i 70. minut bio možda. Tad sam ušao na desno krilo, sećam se da sam imao samo što sam ušao jednu šansu dobru, ali ništa nije bilo od toga. I posle toga sam odigrao još 4 utakmice do baraža. A u mlađim selekcijama sve sam igrao špica, ali u prvom timu možda su oni procenili u tom trenutku da nisam bio spreman za tog špica, možda mi je falilo malo i fizike i mišića, bio sam tako malo mršavi, a bio sam brz igrač. I oni su zbog toga mislili da je možda bolje krilo, ali ja sam se od uvek bolje osjećao na špicu. Kad se završilo tih, kad je krenuo baraž, to je bilo protiv, treći smo bili od pozadi, Metalac je bio, sa njima smo trebali da igramo za opstanak. Ja se sećam, dobio sam tad 2 nedelje poziv za reprezentaciju, pošto sam tad sam ja bio u reprezentaciji, ono, bio sam pozivan stalno. Ja i Jović smo, Luka i Jović smo bili špicevi. I 2 nedelje smo trebali da idemo u Portugal, neki turnir bio baš dobar. Ali Marko Mišković kad je došao na stadion i on mi rekao kao mislim da je bolje da ostaneš, da pomogneš napretku ekipi, da se izbori taj opstanak. I naravno ja sam rekao okej, ostaću, tu sam ekipa, to je moj klub i ostajem. Prvo je bilo gostovanje u Gornjem Milanovcu i Piskavac je došao trener, da, posle toga, i on je poveo 19 igrača. Kad je čitao tu u slačionici, ja sam bio 19. Tako da sam ostao zbog toga, sa tribine da gledam utakmicu. Posle 7 dana revanš kući, isto 19. Tako je to je bilo neka... Ja sam bio tad dete, stvarno, i sve to jako teško. Ostavlja neke posljedice i onda su krenuli pozajmica jedna, pozajmica druga, sećam se te Tare, tad je bio, ja mislim, Nenad Cakić trener. Tad na toj Tari igrali smo neke prijateljske, ja sam bukvalno na 5 utakmica sam dao 5 golova i stvarno sam dobro igrao tad. Pa oni su unapred znali da idemo na pozajmicu, tako da bile su te neke stvari malo čudne koje nisam ni razumeo, ali eto, onda je to usledio je poslije toga moj odlazak. Imala je jedna, druga, treća, četvrta pozajmica i ja baš sam ono bio bukvalno da ili da batalim futbal, da krenem nešto drugo da radim. Stvarno sam bio ono, ne znam ja. I te pozajmice stvarno mi ništa dobro nisu doneli jer ja se slažem s tim da nisam dobro igrao. Nisam bio to ja, kao da su me ugasili. I onda je stigao taj poziv sa Malte od mog stvarno dobrog prijatelja Vladimira Simovića. I to je prelomilo da odem tamo. Mislim, ja sam u početku gledao Malta, more, lepa zemlja, ajmo malo tamo. Jedno, 2 godine, pa poslije da vidim šta ću. I ništa, kad sam stigao tamo, krenulo je to dobro. Krenuo sam da igram u početku, pripreme i to, bio je tad Bojan Kaljević špic, on je tamo ne znam koliko golova dao. Ali ja sam došao, krenuo dobro da igram i krenulo me stvarno i golovi i sve tih godinu dana. Dao sam 11 golova ili 10. I onda je krenula druga sezona, prvih 6 utakmica na tribini. I još 7 utakmica ostalo do polusezone i
ovaj me stavi. Loši su rezultati bili, ja na tih 7 dam 11 golova i onda je usledio poziv od Kerkeza, Dušana Kerkeza za kipar za Elimasov. Prelepa zemlja, prelep futbol, prelepa liga, stvarno je bilo tamo. Što se tiče toga, stvarno sam bio jako i zadovoljan i mislim nisam baš imao neku preveliki golgeterski učinak, ali stvarno sam uživao tamo, bilo mi je lepo, 2,5 godine sam bio tamo, stvarno samo mogu da kažem sve je lepo. Da sam još igrao više i da sam dao još više golova, mislim da bi sigurno ostao tamo još uvek, ali posle toga je bila, AEL je bio, pa sam otišao na pozajmicu 6 mjeseci u Ahnu, pa sam se vratio u AEL i onda je tu sledio, promijenio se Dušan Kerkez, došao neki Grk, nisam ni igrao toliko i onda je bio povratak u Srbiju. Bio je Nena Šljivić, bio je naš kapitan Ljubomirac, bili su tu i Lepović, Božović, stvarno mnogo mi je to prijelo, pošto nisam ni znao toliko dobro engleski. I onda sam tu sa njima i stvarno sam imao podršku od njih veliku. I onda, mislim, nije lako odlazak od kuće, ja sam bio stvarno dosta i vezan za kuću i sve to. I kad sam otišao nije bilo toliko lako, ali uz njihovu podršku mi je bilo dosta lakše. I onda je krenulo sve svojim tokom. Raskinuo sam ugovor sa AEL-om i čekao sam, bilo je nešto, neke ponude, ali čekao i stvarno sam najviše bio za Srbiju. I onda me je zvao Fikret Međedović i imao sam neki osjećaj, stvarno. Neki osjećaj da će to da bude to. Svi su mi pričali, pa teško je tamo, teška je sredina. Mislim, jeste teška, ali ja volim to, ja volim i taj rizik i to. I na kraju se isplatilo. Na kraju je stvarno bilo dobro, ali tamo stvarno o njima mogu kažem sve najlepše. Šta utakmicu u Kruševcu proti Napretka. Iskreno napred prvo poluvreme je bio mnogo bolje, imao je 2-3 šanse, sjećam se Matić je glavom promašio baš pored stative i stvarno su bile dobre šanse. Mi nešto nismo igrali dobro tu utakmicu i onda bila je neka izbijena lopta, ja sam na polovini sam je uzeo, prešao ne znam koga jednog i onda sam išao s Čentom 1-1, prešao njega i bio penal. Nikčević mi je uzeo loptu. Mislim, on je bio tada, on je trebao da šutira, ali pitao sam ga da li je siguran, pošto sam ja bio 100% siguran da ga dajem. U Pazaru je bila utakmica, da, tad smo poveli 1-0, 1-1 i bio je penal za nas. Uzeo sam loptu i dao sam tad gol. Stvarno sam osjećao da, imao sam tu želju da ga dam zbog svega što se izdešavalo i to što mi se, stvarno su mi, ne znam kako to da kažem, stvarno su me, nisu me sputavali, su me u nekom mom daljem razvoju. Jer da je sve to išlo kako treba da ide, mislim da bi mi se drugačije odvijela ta neka karijera. Da ne bi ni išao iz Napretka, da bi bio tu i možda bi napravio nešto u početku kao mlad u Napretku, ali eto, sad sam došao i nadam se da ću sad to da napravim. Pa svašta se tu izdešavalo, mislim, mnogo je bilo turbulencije u tom letnjem prelaznom roku. Sve je to krenulo mnogo rano, još od aprila, maja. To mi baš i nije bila glava na mestu tih nekoliko 5-6 utakmica i stvarno je krenulo mnogo ljudi da me zove, mnogo poziva, mnogo klubova i nisam ni ja imao u glavi, tu se vidim. Nisam znao šta hoću, onako definitivno. I čekao sam, bila je ta Turska, Konjaspor i bio sam tamo 2 nedelje. Odradio sam preglede, odradio sve kako treba, ali posle nekih 5-6 dana oni su mi rekli kao da imaju neki transfer ban i da se to čeka, da nije gotovo, pa ne znam, ja sam tu ostao još uvijek, nisam trenirao sa njima, trenirao sam individualno sam, ali na kraju su mi rekli da me ne žele. Tako da sam se vratio u Kruševac, imali su još neke ponude za druge klubove, ali ja više nisam bio, nisam mogao više da čekam. Mislio sam da će posle te sezone u Pazaru da mi propadne sve. I onda je usledio taj poziv iz Debrecena. Ja sam, stvarno sam vidio u glavi sebe da, ok, idem u slabiju ligu. Mađarska liga je slabija od Srpske. Da probam da napravim još jednu takvu sezonu, da dam neke golove i da poslije toga vidimo šta i kako, kad sam već izgubio celo leto i pripreme i sve.
Stigao sam tamo, ja sam malo kasnio, 2. septembra sam potpisao, ali nekako se nisu stvari poklopile. Ništa mi se nije poklopilo, nekako nisam bio ni ja taj pravi, nije koliko ja nisam bio taj pravi, koliko mi nisu dali tu podršku i koliko mi nije trener nekako, nije mi dao šansu da se dokažem. Ja sam sve ulazio nešto na kašičicu, sve sam dobio te šanse, 2-3 utakmice sam odigrao dobro, ništa to nije bilo nešto. Došao sam kao pojačanje veliko, a ništa nisam uradio. Ja sam pre Debrecena, prije što sam potpisao, sam i trenirao tu, bio sam 2 nedelje sa Napretkom i oni su hteli stvarno. Mislim, ja sam i pričao sa njima i razumeo sam sve to i oni su razumili mene. Ja nije bilo ono što neću u Napredak, nego je bilo to, ja sam njima jasno rekao da meni je stvarno bitno sad posle ove sezone financijski da probam da se obezbedim. Da imam ja 20 godina po OK, ali ovo već 26 godina i to mi je bilo bitno i zbog porodice, zbog svega. Ono sam pričao i sa Dodićem i sa Vladom Arsićem o tome i ništa, saslušao sam ja njih, oni mene i sve je to bilo OK, ostali smo u kontaktu i eto, sad posle ove sezone, ove polusezone sam stigao. Izgleda da je suđeno. Pa ništa, očekujem prvo da krenemo kako treba, da prva utakmica, druga, naravno i pripreme da se odrade dobro, to je najbitnije. I da se uđe dobro u drugi deo polusezone, da uđemo i sa pobedom i da se podigne i samopouzdanje ekipe i sve to. Stvarno dobro radimo, dobro treniramo, sve to, sve ide za sad super. Očekivanja su, pa voleo bi da, hajde da ne preterujem nešto, voleo bi da probamo taj play-off da uzmemo, pa onda da se vidi dalje šta i kako. Rubinj je stvarno velika ekipa, mislim oni su u Ruskoj ligi sredina neka tabele. Prvo poluvreme su stvarno, bili smo dosta bolji. I vodili smo 2-1, možda i moglo i više, držali smo loptu, stvarno smo dominirali, a drugo poluvreme se skroz okrenula neka situacija i primili smo te neke golove na brzinu, malo na njihovo iskustvo i brže su nekako igrali od nas, zalačili su nam se između nekih linija, ali mislim, to je ipak razlika velika u kvalitetu, iskreno. Nisu oni i plaćeni mnogo od nas i tu su gde su, Ruska liga, sredina tabele, to je stvarno, razlika je velika. Još 3 utakmice, ništa. Do nas je da probamo da se dižemo iz utakmicu u utakmicu. Stvarno rezultati na pripremama nisu bitni. Gubili svako po 3-0, to nije bitno. Bitno je da se i mi dižemo, da bude zdrava priča, dobra atmosfera, da budemo kao jedan. To će da sigurno da napravi rezultate u ligi. Siguran sam 100%. Pa, Nemanja mi je brat, tako da, mislim, mi smo od malena, ono, od 3. godine smo stvarno se družili i nerazdvojni i on je isto krenuo, čak je moj otac pričao da je možda bio i veći talenat od mene, ali, eto, ja sam bio uporniji.